Sljedeći kandidat koji nastupa na sceni emisije Zvezde Granda je Valentino Perutina. On ima 19 godina, dolazi nam iz Mostara, peva pesmu Dejana Matića, Dozvola za ljubav, na fakultetu je međunarodnih odnosa i diplomatije. Bio na festivalu u Sarajevu. Da ga čujemo. Pošteno bi bilo da ostanem u životu bez prava na sreću i bez prava na lepotu. Ljubio sam druge, varao sam nju pred svima, a bila je ono što se samo jednom ima. Dozvola za ljubav samo kada me pesma pogodi, a ja i moje srce znamo da moja pesma to si ti. Ja se ne predajem ni onda kada mi laže potonu, nema te sile, nema oka. Tonu je u drugoj bašina puno. I svoje ruke dižem samo kada me pesma pogodi, a ja i moje srce znamo da moja pesma to si ti. Si svakako podigao na noge, a rezultat je 3-3. Dakle, žiri u ovom slučaju ima podeljeno mišljenje. Podignite zid, pa znamo ko ima reč u ovom trenutku. Dobro. Mi ćemo na kraju odlučiti, jer je 3-3. Ja bi ovog puta krenuo od Bosanca. Pa evo ovako, ja sam u prvoj pjesmi dao da, pa sam se predomislio. Iz dva razloga. Prvi razlog zašto sam bio dao da. Ako bi bilo to pravilo da ti ličiš na pjevača koji pjeva, mislim bojom glasa, onda se uspio Dejana da skineš ono baš po boji si isto ko Dejan Matić. Ali zato si se zaletio u Sašu gdje si opet pjevao ko Dejan, ali... Ali Bosanac objasni šta to znači da je pevao drugu pesmu kao Dejan Matić. Po boji glasa... Po boji glasa i ne iznijansirano... Evo zašto još jedno ne. Ja ne znam kako on pjeva. Ja volio da čujem neku drugu pjesmu kako on pjeva od nekog drugog pjevača. Ja ne znam njegovu boju glasa. Taka mu je boja, dobro, ja ga znam sa audicije. Pa dobro, ja ne znam. Eto, zato je bilo. Dobro, Ana... Pa meni si se dopao u Dozvoli za ljubav. Istina je da si se malo raspadao, nisi bio s Matricom u drugoj pesmi. Ali mi se dopala tvoja boja. Dinamika se uči, ti si mlad. To mora i da se osjeti. To s vremenom dođe. Ali mislim da ti treba da prođeš. Dobro, Nedo. Pa ja sam na neki način bila u dilemi za drugu pesmu, jer mislim da je ova druga pjesma pogrešna. Pogrešan izbor za njega. Da li zbog toga što je tempo takav da on čovjek ne može još da se uklopi sa interpretacijom i tom brzinom, jel?
Ali sve u svemu, mislim da tu ima materijala, odnosno štofa, taj njegov glas i njegova interpretacija, da bi ga mogli čuti, da mu damo šansu da ga čujemo u nekoj, recimo, trećoj pesmi, pa da vidimo da li je to to, jel? Pa tu pesmu neće imati prilike sada da peva. To što je otpevo, to je to, a mi da čujemo pevo. Mariju. Marija? Što si pevo, pevo si. šalim se. Ja sam dala da za prvu pesmu od Dejana Matića i slažem se sa Bosancem, stvarno si u potpunosti zaličio na Dejana i to je zvučalo jako lepo. Međutim, u ovoj drugoj pesmi, mene lično si malo preposim, ne treba se drati toliko ili derati ili kako god hoćeš toliko često, mora da to ima neku, nešto, i neko milovanje i da ima neku dinamiku i da ima neki smisao. Dakle, ne pevaš bolje što se više dereš. To je poenta. Eto, srećno, što god da bude. Evo ovako, od Dejana Matića je otpeo sasvim solidna pesma. Sasvim solidna, nije to nešto strašno, bilo lepo. Međutim, kod Saše Matića je bilo totalna greška. Jer znamo mi dobro kako peva Saša Matić, nema ni jednog trilera, to je sve bilo poravno, ravno, bez jednog lepog, zavrnutog trilera, što se meni nije dopalo. Tako da ti to uopšte nije leglo, možda da si izabrao neku drugu pesmu, to bi bilo to. Ali u ovom slučaju nisi podsjetio ni jednog trenutka na Sašu Matića. Dobro, Jelena? Pa, slažem se sa Šabanom. Oh. Lepo ti je rekao, prvenstveno zdravo, jako lepo izgledaš, vidim da si mlad, ti si jedno dobro pakovanje za scenu, ako tako mogu da kažem, ti lepo pevaš, to si pokazao u prvoj pesmi, sve kako ti je Šaban rekao jeste, s tim što za razliku od Šabana, ja sam čula da ti možeš mnogo više i dala sam ti glas da. Hvala. 3-3, odlučuje produkcija. Ma da. Znate šta? Ja sam već rekao zašto lepe Brene nema ovde pored mene, iz prostog razloga što uvek kad kažem Breno odluči, ona kaže nemoj ja da odlučim, nemoj ona, Snežana odluči. Pa kad si imao Žiku, što Žiki nisi dozvolio da odlučuje? Žikec, neću ja da odlučim ovog puta baš zato. Aj, dođi ovde da udariš tastu. Ajde, dogovorili smo se šta i kako. Dečko, dobroveče. Lepo dobroveče. Su ti sve kazale moje kolege, naše kolege. Mislim, sam taj upad, početak, kako se počinje pesma, tu si se malo nešto i pogubio i s matricom, sve su ti kazali. I mi smo se dogovorili da ovoga puta te ne pustimo, a da nam dođeš sledeći put i ovde da imaš više sreće. Ovde je bilo 1-1, moram da kažem, ali Snežana je imala prednost u odlučivanju. Nije tačno, pusti ga. Dobro. Hvala.